Vučića. Njemu je, kao što se Slađa obradovala Stani, njemu prosto imponuje, jer je o tom čoveku čitao samo u novinama. Imponuje njemu što je sa mnogima ovde. Rekla si da mu je fan. Naravno da jeste, on se pozivao na njega, govorio tu da imaju zajedničku podršku, da mu je on podrška. Naravno, šta očekivati, nego jednostavno ne diram ga, ne mešam se u većini slučajeva, niti komentarišem njegov odnos, niti me zanima. Evo i Teodora, sama devojka može da kaže, za mene ne postojeći ovde, pogotovo još kada je Zola ušao, više ne tražim ni objašnjenja, ni pitanja, ni zašto, ni kako, ni zašto si otišao, ne interesujemo čoveka. On ima potrebu da, meni je žao, što mnogima ne odgovara, u ovom slučaju Ivanu, da se sećamo retrospektive, a i tekako ću, kad god mi šta padne na pamet i kad god se budem osjećala i razmišljala o Željku pričati, da podsjetim ljude, da ne bude u očima naroda, s obzirom da je dobio peto mesto koje je opravdao tako što je svratio da vidi dete, da znaju ovi ljudi elitari i ljudi napolju kakav je monstrum od čoveka koji nema osjećaj ni za šta, ni za koga, koji je ovde sve glumio zarad realitija, zarad plasmana, koji je, kako je sam rekao, želeo da uspostavi kontakt napolju sa njim, nikomu nikada nije branio, čak smo i preljubazni bili prema njemu, a kad vratim vreme unazad i žao mi je te šestice, jednostavno nisam imala srca mame i ja kad je zakucao na vratima apartmana da mu kažemo samo zatvori vrata i produži. Što smo mu dali priliku, jer ovako, hvala Bogu pa je Željko još mali. I sad se on, on je sad i zaboravio, sad da mu spomeneš Ivan, pitaće ko je Ivan. Ali u tim momentima, to jest posle završetka realitija, dok nije bila prva isplata honorara i kada je zvao svaki dan ili svaki drugi, da te ne slažem, Željko je i tekako imao osjećaj, radovao se moj tata Ivan, pa nam je prepričavao, pa mu kaže, kad odemo po njega, tata dođe da te poljubim, to je sve istina. Ti si uvek govorila, živiš u strahu da se Željko ne navikne i posle si prognozirala da će nešto da se desi, da će te da vaš odnos pokvarite. Ničim izazvano, kažem ti Ivana, ničim izazvano. Posle rođendana otišao je, rekla sam mu kao svakom što bih rekla, ko dolazi iz drugog grada, javi se kad budeš stigao da se ne bih brinula. Naravno, brinem se kogod dođe kod mene, kad krene imam obavezu, da pogotovo razumeš. On se nije javio, nikoga posle toga nije zvao, posle toga nije zvao 10-11 dana do 8. avgusta. Ni da vidi Željka, ni da čuje. Onda je saznao da gostujem u Narod pita, pročitao intervju moje mame. Naravno, kad je novinarka pita, kad se Željko čuo sa Ivanom, u kakvim ste relacijama, ne da šta, trebalo je da laže, da kaže, evo, baš pre 15 minuta su prekinuli razgovor. Rekla istinu od rođendana, nije zvao. Tad se gospodin usudio da pozove, da vidi malog. Željko je rekao ovo što je rekao, ja nemam razloga apsolutno da lažem. Bespotrebno bi sve bilo. On nije dokazao suprotno napolju, nije dokazao da ga Željko interesuje, nije posvećivo vreme, čak ja nisam želela njega da pitam, ali sam indirektno pitala Tijanu i Anu. Od kad sam ja u realitiju, kad dođu, kad dovedu Željka, jer ga zove, pa pokažem ovako da ne čuje Željko Ivan. Kaže, ne, ne, uopšte ne zove, niti pita za njega, niti mamu zove. Rekao, dobro, iznenadilo bi me da su mi rekle, zvao je ili video Željka. Njegov problem, njegova stvar, ima prava da ga ne viđa, jednostavno nema, ima prava, legitimno je to. Nema osjećaj prema njemu, odglumio je, kažem, zarad realitija ovde, da ga ljudi ne bi napadali. Znate kako je burno reagovao kad god je moja majka dobijala aplauze i ja, kada smo komentarisali taj odnos. Onda je video koliko je ogorčen u narodu zbog celokupne situacije i on taktičar, kao što je taktički sve uradio sa mnom i kako je nastao Željko i sve to znate, rešio da dođe da ga vidi. I onda je dolazio, a i tada isto nije pokazivo pretranu želju. Naprimer, dva dana ne dođe, treći dan kuva pasulj, Željko se igra i ja insistiram, pošto je meni bilo puno srce, konačno Željko i Ivan su u normalnim odnosima kao otac i sin. I Željko je prilagodljiv, volio je da provodi vreme s Ivanom kao što je i govorio dok je bio u kontaktu sa njim moj tata i pričao sve najlepše i o njemu i o Jeleni. On kuva pasulj tu ili legne da spava, znajući da svakog dana Željko dolazi u 7. Ja pitam, mamu, je bio jučer? Kaže, nije.
Danas ne. Preko sutra onda je Miljan Vračević jednom došao, probudio ga, rekao mu je samo što je legao u krevet, nije se usudio da dođe do apartmana. Tako da jednostavno nema želju, nema potrebu, to je svima jasno. Samo to glumatanje kako je on dobar otac, kako više okolnosti su dobile do toga da ne viđa Željka, nema tu i od istine. Znači, okolnosti su bile i više nego odlične. Uvek je dočekan lepo, ispraćen. Jednom je, opet kažem, mene je sramota to da kažem, ali činjenica je svratio, naglašavam da vidi Željko, to je sve. I kad smo dolazili u Beograd, rekao je povedite ga, da bi pozvao, kad mi dovozimo operisanog čoveka, to jeste čoveka koji treba da se operiše, mislivši da će da bude sa ocem dva dana, rekao, setio sam se, imam masažu u osam. Tako da toliko o tome, naravno da ću podsjećati narod, naravno da ću i tekako pričati, pošto vidim da se on zamera ljudima zbog porodičnih odnosa, Lakiću što nije u dobrom odnosu sa ocem i s majkom. A on ne vidi da on sa sobstvenom decom nije u dobrom odnosima. Ajde, nije jedno dete u pitanju, nego i drugo. Tako da se nadam da će Željko kad odraste shvatiti kao i Lena da mu je samo otac. Verujem da neće ni imati poštovanja prema njemu, neće imati jednostavno taj osjećaj. Jer osjećaj se gubi kao što ga je imao dok je ovaj zvao svaki drugi dan. Tako da samo mi nije jasno kako od bolesnice i šizofrene i ovakve i onakve tražiš novac posle realitija dok ti produkcija ne uplati deo honorara i kako si tada u korektnim odnosima, ali dobro, nema veze. Komentarisat ću ga kao i svakog ovde, pogotovo kad se budem vratila, to jest kad budem došla na sebi, kad budem izašla iz ove depresije, da li će potrajati još nedelju, dve, još mesec dana, u zavisnosti od toga kako se osjećam, ali nimalo neće ostati pošteđen moj komentara i imam apsolutno pravo na sve, imam pravo i da ga vređam. Jer kad ga vidim, meni dođe svašta da mu kažem i da je smrad, i da je govno, i da je ološ, i da takve poput njega treba kastrirati, i da je monstrum. I da apsolutno nije zaslužio da ima treće dete, kao što i sada stojim iza toga i mislim. Jer kad ne gledaš dva deteta, što bi ti Bog dao treće, ne razumem. A imaš priliku da se posvetiš, nisi se posvetio deci koju imaš. Što bi dobio preko hleba pogaču? Ljudi se bore da imaju jedno dete, pa idu na veštačke oplodnje, pa se muče godinama. A on ima dva i pita se zašto nema treće. Pa možda baš iz mojih navedenih razloga. Hvala ti, Miljana Ivana, ili imaš nešto da dodaš? Baš ništa. Naravno da nema. A zna ovde na tuđe teme da viče, skače i urliče. A kada je njegova tema u pitanju, kao narod pita, zna da gleda u telefon, da skreće pogled, da se svađa sa voditeljima, da se svađa sa gledaocima i da priča kako ja lažem i izmišljam. Ivana, nemaš... Hanna, može, može. Imaš potrebu da je demantuješ, da nešto teške reči? Ma jok. Nikakve. Ma jok. Sada me demantuje. Ali morate u jednom momentu neki odnos da steknete koliko toliko neki kompromis. Nema potrebu. Ne, mislim, ne morate, ali... Neka priča, ima pravo da priča, neka priča što će. Naravno da imam pravo, naravno da apsolutno nemaš zašto da se uhvatiš da me demantuješ, jer sve od A do Š je istina. Na tvoju žalost, to je istina i činjenica, ja sam se pomirila sa tim. Ja sam prvo večer kad sam došao rekao što imam na njenu temu. Teško mi je bilo da shvatim sve to, da shvatim da jednostavno postoji takvi ljudi. Ja sam se pomirila sa tim i meni je to sada kao dobar dan. Može, izvoli, Žana. Ajde, pa ćemo nastaviti. Na pitanjima gledalaca je bilo isto pitanje na ovu njegovu temu. Kao što on reaguje, sada tako svi mi možemo da ustanemo na naše pitanje i da sednemo i da eventualno nemamo komentar. Taj način realitija i vođenja takvog realitija, ne znam šta mu znači, o tome sam upravo danas pričala. I tekako zna da prokomentariše, to i za mene je prokomentarisao da nisam kompetenta da komentarišem porodične odnose. Svako ovde ima prava da radi šta hoće. Prilepke koji mi se kače na leđa, ne želim. Neko ko ne vrednuje svoju decu i neko ko ne pušta svoju decu, neko ko ne izdržava svoju decu, ne može meni da kaže da nisam kompetentna. Pa nažalost, tvoja tema je Željko. Imaš ti tvoju temu i tekako, ali očigledno ne smatraš to, jednostavno ti to ništa ne znači. A što se tema tiče, meni apsolutno nikakva tema nije potrebna, pošto ludiraš na to što je otišao Zola. Ja sam bez Zole i inteligentnija, i pametnija, i racionalnija, i vodim računa o vašim poslovima, ne bavim se budalaštinama, bacanjem stvari i ostalo, ne gadim, kako se kaže, zgađujem narod svojim postupcima, tako da i tekako ja ovde od prvog do poslednjeg dana mogu u rekav da presedim, ja ostajem do poslednjeg dana, to je činjenica. Meni teme kao tebi nisu potrebne da dete upoznajem u realitiju. Možda da ga dovede moja mama da napraviš još jedan klip s njim. Šta misliš? Imaš iz ove sezone jedan klip, dobiješ da kaže ljudi bravo Ivane.
Dobro, ovo je sve, ali nije tema. To je njihov život i imaju zajedničko... Pa on kaže tema. Ovi koji nemaju poludira na mene što je otišao Zola, kao da je to meni bitno. Meni je teško zato što ga volim. Ja Zola nikada nisam gledala kao temu, a i ne daj Bože nikome takva tema gde sebe ukopaš, a drugi uzdičeš u nebesa. Pa ko bi volao da ima takvu temu? Ivana, ona rečenica u narodu svakog gosta 3 dana dosta može da prođe, ali kod ljubavnih parova pa se zaboravi pa se nastavi dalje. Ali ovo su neke ozbiljne teme, deca nisu niti ljubavni parovi, niti nešto što može da prođe, niti nešto što može da se zaboravi. Ovo je sve samo nije realiti. On definitivno misli da i ovo svako goste 3 dana dosta pa na tu svoju temu sedne, kao i njegova gospođa koja ovde znala da ustaje i da vređa sve žive i da komentariše kako ovaj reka ovoj ženi K, njemu ne zamera ništa, tako mu ne zamera ni ovu temu kad su deca ovaj u pitanju. Ja sam komentarisala to, njega je najviše ovde uvredilo. Prvo što sam mu najviše rekla da je lažni tata. S moje tačke gledišta, isto je tako lažni tata na dva fronta da ja znam. Mene je komentarisao, ja sam i tekako dobila od svoje ćerke poruku i čestitku i za Novu godinu i za sve praznike, ja sam najbolja majka na svetu. Ovde nismo primetili da je gospodin dobio čestitku ni od prvog deteta, ni od drugog deteta, tako da i tekako sam kompetentna da ustanem što se tiče porodičnih odnosa, da komentarišem šta hoću. Ovaj čovjek ima jedan seljački odbrambeni mehanizam, kad više ne zna šta da kaže, on onda ide, žena je K, žena je ovo, žena je ono. Nema premca, Ivana. Evo, gledaoci, ja ne znam da li gledaoci to ne vidi, okej, ne. Neko mi je on interesantan i njegovo izlaganje. To je jasno kao da. Izvini, Žana, znaš kada je on započeo konflikt sa tobom? Kada si ustala i ispričala onako kako je bilo i kako se ja ponašam prema Željku, jer je on želao narodu da me kako prikaže, to jest ne može on da me prikaže, mogu samo sebe, a ni približno i sama si rekla nisam napolju ovoliko luda kao u realitiju. Ovdje su vrlo evidentne neke stvari. Kada je ustala i rekla kako se ja ponašam prema Željku, kako smo probali ceo dan, kakav Željko ima odnos sa mnom, to je njega zabolilo i ničim izazvani počeo Žana da veđa. Na stranu Miljanino ponašanje to ne može niko da ospori i videli smo i ovdje da je Željko i namiren i pedantan i elopentan i uredan i da su zasluženi kulići za to. Dakle, kogod ovaj čovjek nije kompetentan, prvo ošte da priča više ni o svojoj deci, a kamo li nekom drugom da govori bilo šta za njegovu decu, njihovu decu. On može da se bavi ovim čime se bavi, njemu je reality ovaj najbolje ide, da ustaje da vređe žene, viče K, viče ovo, viče ono. Ja mislim da on nije kompetentan da komentariše bilo šta i da ustaje ovdje Miljani Kulić da ma vidi jednu reč, jedno slovo da je kaže za majčinstvo. Mogu da se njih dvoje natežu ovdje na te međuljudske odnose, ko je koga uvredio, ko je kad koga gađao, ko je kad kome šta rekao, to je njihova priča. Ali ovaj čovjek ovdje, Ivana, ne da nije kompetentan, nego danas tako mudro izbjegao pitanje. Ja sam sedela u pušioni i samo posmatram šta radi. Kad nije njegova tema, on lagano sedne, to mi svi ovdje možemo da radimo. Miram kad oću. Gomila njih je ovdje. Ma ti možeš sve. Ovdje niko ne mora ništa. Ovdje je pitanje ono što se on predstavlja za velikog prijatelja igrača. I on je bitan, on je na Pinku, njegovi honorari su biti. On je spreman i šamar da popije za reality priču kao što je dobio u prošloj sezoni, kao što su ga tukli napolju. On je spreman svoju decu zbog realitija i para da stavi u koš sa svim ovim reality igračima. Dakle, ljudi, postoji neke svete stvari u životu. Neke stvari se zarad para ne rade, tu je tačka kraj. Uopšte ne pričamo o ljubavnim parovima i pričama koje su aktualne i koje se prosto menjaju. Tu nekako Ivana i može da bude svakog gosta 3 dana dosta. Ljudi se promene, neka nova situacija, neko novo dešavanje, pa se nešto novo dešava. Ali kod ovog gospodina, koji svoju decu doživljava kao svakog gosta 3 dana dosta i koji na tu temu sedne sa sve svojom gospođom ovde, koji tekako zna da glumi ovde prepodobnu mati i da ustaje i da komentariše gomilu drugih ljudi, pa da komentariše Aneli Zastaniju kad je ušla, pa on pominje Alibabe. Ja sam ovde rekla da je Dario gospodin čovjek za njega koji ne zna koliko dece ima napolje, ali je bar ustao želju ovde i neku tužnu facu napravio, kao što je on pokušao u sljedećoj sezoni kad je kalkulisao s onom šoljem. Hoće li da svom dve bravo, Dario, podržavat ću to od sada, pošto kad vidim da ovakvi postoje, tebi ću da podržavam svako izlaganje. Tako da, eto, ja sam rekla šta sam imala, evo i sada mudro, verovatno će sutra da me sačeka na Ziceru ili bilo koga, kad se njegova tema negde zaboravlja, jer njemu nije bitno. Dragi gledalci, on čovjek uopšte nije bitno da bi on ustao i branio to nešto svoje, jer on ovdje samo brani svoj ego, svoju sujetu i njemu izgleda najbitnije. Alo ljudi!
I to je da. To. Izvini, Žana. Kaži, Ivana. Radmili ću uvek da odgovorim, naravno, na tripu, da ja njoj neću da odgovorim. Drugo, da se zna, ja biram kad ću da pričam. I mislim da smo pod kamerama, znaš, ima kadriranja, naučio sam to za sve ove godine, reality. Viš kako je ovo dobro, ja u prodavnici širim kese, neko da bude otac. Ja te nisam prekidao. Ma boli mu, ja ću te prekidati kad ja hoću. Zato što ste nestabilni, šta da vam radim, što se kako tiče da Radmile sam nestabil, i poređenja sa tim kako se ja ophodim prema detetu. Čekaj da čujem, Majo, molim. Ja ne vidim majku koja dve godine žudi da uđe u reality Radmila Rada. Ja moram da ga prekinem, pošto se ovdje o mojoj Irini priča. Pozdrav za moju čerku, ja sam na svakom razgovoru šika, drogira, bila sa svojom čerkom i sa svojom čerkom sam bila 3 mjeseca i ovog leta na moru. Da, jesi, čerko, ostaviš dadiljama, ti se pega. Ja ovdje ne bih mogla da budem da nemam savršenu porodicu napolju, savršenog oca i bivšeg muža koga je ovdje izvređao. Dete koje mi je vređao, da saldo uvreda od sada, ko mi god bude pomenuo, koji mi... Popušiš mi kurac i ti on. Ma bre, dečko, vidi. Ali ni tebi više ne dajem. Ustima ti je trulo, ne sam zavisim kako ti u gaćama. Da, a evo tebi ustima žena, bilo debelo pre 20 godina. Pa nek ti servisira godina. I taj... Poli, a ona, te kad se desi nešto, ona ima one zakasnjale reakcije, znaš, u životu. Ko, Jelena? Da, da. Ona prvo čuje, pa onda priđi kao... Pa nemoj tako ženama. Ja te fore ovakvih vidi. Ne da se ježim od ovakvih žena, nego mi se povraća. Ali neverovatno je da ta ista žena koja treba postane majka, da je nije normalno da objasni čoveku, alo, to su tvoje dvoje biološke dece. Ne treba te da imaš odnos sa Miljanom, sa Gocom, sa ovim, sa onim. Daj bre čeče, zarađuš ovom realitiju. Daj reši ovo, reši ovo. Miljana mi je pričala da nije dao žutu banku ni za rođendan deteta ništa. Ne radi se tu samo o financijama. Financije su ovdje najmanje bitne. Nego figure koje jednostavno deca trebaju da imaju oba roditelja. Naravno, naravno. Evo, ona će sada da priča, ali ovdje svi mi ne donekle govorimo sve. Ja sam stvarno bolešljiva na temu dece. Dragi gledoci, ja sam, imam najboljeg oca na svetu koji je živao sa 3 žene. Ja sam navikla na tu mušku pažnju. Imam najboljeg bivšeg muža koji vodi o tom detetu računa. Kao što vodim i ja, raste u porodici punoj ljubavi, tako da ovi smešni komentari ovog cirkuzanta ovde, koji je utripao da je neki veliki reality igrač na ovom Pinku, ako ljudima je interesantno njegovo izlaganje, ne znači da je on dobar čovek, jer za mene nisu dobri ljudi, ljudi koji ne vode računa. Number one je porodica, pa sve ostalo u životu, deca, ti međuljudski odnosi, a evo i ova gospođa ovdje misli iz parova da je došla ovdje. Ajde, sedi budalo. Ne znaju da stanu, blam ih da stane da pričaju. Jančesterko, to budalo, to... Ma možda priča šta hoćeš. Slušaj, to u tvom selu možda ide to budalo. Možeš, izvoli, ubaci se. Ajde, nek se ubaca, pa ću ne čubati.